Magdalena Stojanović iz Beograda, kao što iz Beograda Ivan Ugrinović su sledeći tandem ovde na sceni. Magdalena ima 18 godina, u timu je kod Ane Bekute. Prva pesma koju nam peva je Cakana Radosavljević, kao Bog si lep. Ovde je Magdalenin tata. Dobrodošli. E, bolje vas naši, hvala. Zima prođe džanu, gluva i ledena, a ja zakleta, da u nikoga ne gledam, a ja zakleta, da u nikoga ne gledam. Nešto se danas smeješ, zadovoljna? Pa, nadamo se da je zadovoljna. To, Magdalena! Idemo dalje. Posle Magdalene nastupa Ivana, ima 23 godine, u timu kod Saše Matića, našeg gostujućeg mentora. Magazin, da li znaš da te ne volim? Ovdje Ivanina mama, dobar dan. Dobar dan, dobro večer. Teška srca priznajem, kao da te izdajem. Cijeli dan mi proleti, da te se i ne sjetim. Na prste ja izbrojim sve, to što od nas ostalo je. Dugo nisam stopala grijala na tvojima, joj, joj. I već dugo tebi sam okrenuta leđima. I gdje su sad dalika dva nasmijana na slikama? Ne, nešto eksperimentisali sa narodnom muzikom, pa to nije bilo najbolje. Cijeli dan mi proleti, da te se i ne sjetim. I gdje su sad talika dva nasmijana na slikama? Da li znaš, da li znaš da te ne volim? Čuješ li tebi govorim? Troši se sve. Ali znaš da te ne volim. Hvala Ivana, bila je to njena prva pesma. A sad idemo na drugu kompoziciju. Cetara Žnatović u pitanju Ljubav fatalna, koju nam peva Magdalena iz Beograda. Ona ima 18 godina. Krećemo ritam. Veselo. Dobre. Nadam. Evo, Jelena Đuska, možda će to biti dobar motiv za Magdalenu kad vidi da je cigla na cesti. Ja te volim čak i kad si u Parizu, u New York da odeš, bio bi mi blizu. Ja te volim čak i kad si u Parizu,
drug je njena imitacija. Bravo, bravo! Je li ona veselo dete uvijek bila? Pa... Ima energiju, a? Ima, baš ima energiju. Čini su to odigrali ulogu, mamin ili tatini geni? Pa, možda pomešljamo. Pomešljamo. To je ta ljubav fatalna, zbog nje više nisam nija normalna. To je ta kulminacija, sve su druge njena imitacija. Hvala, hvala Magdalena, ponovo Ivan Ugrinović. Jedna od pesama koja se vrlo često izvodila ovde, Milana Lučić, pesma Luče. Da je čujemo ovom izdanju. Ti, Luče, nisi samo moj, nema sumnje s njom, si sigurno, slučajno i namjerno. Ni, ona neće znati kod, da ti veže ruke, lover boy. Ključ je uvijek samo tvoj. Nisam ti Luče ja od juče. Svidjela, neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela, nisam ti Luče ja od juče. Svidjela, neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela, nisam ti Luče ja od juče. Da vidimo, jedan. Aplauz je tu, da vidimo šta će biti sa tasterima, ali bile ste agresivne, čudno agresivne, čućete to mnogo bolje od žirija. 2-1, znači jedna ostaje, jedna ispada. Ispada broj 2, Ivana Ugrinović. Žao mi je prema po ovim poenima, tako stoje stvari. Ti si iz Beograda, koliko godina imaš? 23. Dobroveče, žiriju. Dobroveče i dobroveče tvom mentoru. Saša Matić je sa nama od ovog trenutka. Dobroveče, Sale. I Magdalena Stojanović, 18 godina, Beograd, Anina, kandidatkinja sa 2 glasa, tek prošla, ostaješ u takmičenju, pa sad koliko hvala, vidjet ćemo u baražu. Hvala da vidimo šta kaže žiri, onda idemo da čujem šta kaže, pa evo Jelena je dala, ajde Jelena. Evo, ja sam prvo, Ivana, da počnemo od kandidatkinje broj 2, dala sam ti glas, bilo je mnogo falša, ali... Ti imaš jednu, pomalo si zastrašujuća dok pevaš, imaš jednu negativnu energiju dok pevaš, ali ja moram da nagradim tvoju rešenost, koju ja vidim u tebi, tvoju borbenost, upornost, mladost, lepotu, ja sve to moram da nagradim i negde smatram da je, ajde da kažem, bilo nefer da ti nemaš ni jedan glas. To je moje mišljenje. Moramo da nađemo kako da te izvučemo svake sezone iz te tvoje negativne... Ljušture. Negativnog oblaka ti izađeš i ponašaš se kao da ti znaš da ti mi nećemo dati glas, ali si ipak tu. Ti možeš mnogo. Ja smatram, evo da ne uvaljujem sad vruć krompir Đorđu, ali da bi, na primer, mentor kao što je Đorđe, koji bi po mnogim segmentima sa tobom radio, po mnogim osnovama, od tebe
izvukao tvoj maksimum i da bi ti bila druga osoba, moje mišljenje. Sa druge strane, Magdalena, 18 godina, prva pesma je bila poprilično dobra, moram da ti kažem. Imala si jedan stav, jedan pogled, ali ne negativno mračan kao što je imala Ivana, nego jedan drčan, bezobrazan, ali svidelo mi se to, ajde tako da kažem. Moj savjet, ako prođeš dalje, odmah se baci na mršavljenje. Promeni fazon, imaš 18 godina, te haljine i to lepa zamisao, ali možeš mnogo bolje, posavetuj se barem sa nekim. To nema, ovo što sad ja govorim nema veze sa novcem. Ja ne tražim da vi nosite skupu garderobu. Ja sam neko ko zna da kupi vrlo jeftinu krpu i da je prekroji i da to izgleda wow, samo je stvar da te neko, ako već ti nemaš ideju, da nađeš nekog ko ima ideju. Ali ako se krpa nađe ili sašije ili prekroje ili pozajmi, samo da imaš ideju. Ali ima nešto u tebi. Šta si u horoskopu? Da nisi lav? Lav. Lav škorpija u potnosti. Znaš da sam ja to videla? Narkoman. Butkava. Narkoman. Butkasta tako, bela u toj haljinici, ali ja sam prepoznala to u toj tvoj prve pesmi. Ti možeš mnogo uz dobre savete pametnih ljudi koji znaju ovaj posao, mislim da ti možeš mnogo da napreduješ. Hvala vam puno. Đorđe? Ovako. Ivana, ti si bila kod mene u timu prošle godine. Jeste. Aha, onda sam ja to zaboravila, izvinite. Ne. Evo ja ću reći, Jelena je dala šlagvort. Ti si bila kod mene u timu prošle godine i ti si bila kao izgubljeno lane na ledu. Onda si otišla vrlo brzo u tom takmičenju i sad dolaziš, što kaže Jelena, u jednu vrstu rešenosti da ti nama sad pokažeš i da dokažeš i tvoja želja je ogromna, to se vidi. Ali avaj, mene je sramota da si ti kod ovakvog pevača, da ti je ovakav pevač mentor i da si bila kod mene i da ideš unazad. A sad ću ti reći šta je tvoj osnovni problem. Kao svih vas koji imate ogromnu želju, a kratku pamet i kratku koncentraciju. Možda ne rade samo. Ne. Ne vežbaju. Ili... Kad čujete pesmu, samo jedna stvar postoji, pogotovo kad su pop pesme u pitanju. Tu jedan falš je kao 60 tona da je palo. Vi morate prvo 7 miliona puta da čujete originalni snimak kako je to pevačica otpevala. U dobu da ga znaš. U pola noći, u pola dana. Ja sa ovim mojim pilićima imam po 8, po 9 proba, ja ih vređem, ja im svašta kažem. Da bi ih probudio, ne možeš kad učiš pesmu da pevaš paralelno sa snimkom. No way, odmah si u problemu. Zato što uzimaš neke numere koje su strahovito specifične. Ja kad bih recimo morao da uzmem da spremim drugaru za rođendan pesmu koju peva Saša Matić, ili kaver koji je otpevao Saša Matić na taj način, ja bi to slušao dnevno barem 20 puta, jedno 20 dana. Ne zezam se uopšte. Ne zato što sam loš pevač, nego zato što neću da se obrukam, bez obzira da li sam u takmičenju ili sam čovek koji je već 35 godina na sceni. Kad to naučite... Pristup poslu. Apsolutno. Rešenost. Znači, kad to naučite, onda je to. Pazi, kao ja, Đorđe David, koji je 2 godine u ovom takmičenju, jednoj životinji pevačkoj koji je tebi mentor, sad odavde kao nešto pričam i pametujem. Ali nažalost, pošto si kod mene bila u timu, to je tako. Ne, da, to je tvoja greška. Čekaj, Sale, hoće kaže nešto. Izvrza. Problem je u tome što sam ja ukazivao na mnoge stvari kada je Ivana u pitanju i prošli i pretprošli put, ali ti kao da si to čula tad i zaboravila. Ukazao sam ti na ove skokove. Teška srca priznajem. Znači, ne može, ono, mora da bude tačan taj. Na, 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 isto kod ove Milene Vučić. Ne! Da bude jasan taj skok. Jer sam znao da ćeš imati tu falševa. Imala si falševa tu i kad smo probali. I rekao sam, moraš povesti računa o tome da ti tonovi budu tačni, jer pop muzika traži tačnost. Ne može, da li ja, da li ja, pa bilo koji, pa koji izađe. Ne može.
Tako je, majstore. Pa dobro, tako mogu si, majstore. Sale, ali mogli ste pola tona niže? Ma ona to ima, Sale. Ne bi bilo to, ne bi bilo to. Probali smo mi, Sale, ali pada ona pesma, to ima, pada pokoliš. Energija. Tako. Pada pola tona niže, znači, ne može pola tona. Pravo je. I samo da kažem za kandidatkinju broj dva, kratak ću biti. Ti meni imaš vatru. Broj jedan. Broj jedan, pardon. Ima nešto, ima nešto. Ti meni imaš vatru. Ima. Ti si meni slatka na sceni. Ti kad se to ljutiš, jedino što, kad je prva pesma u pitanju, samo mi treba više devojaštva u toj priči. Samo mi više treba da budeš devojka, a ne žena. Inače si mi slatka i dobro, kad hvala, je ona Đole krenula da peva drugu da pesmu, ja sam te Viki, zavol. Viki, hvala vam puno. Sve je već rečeno, mislim, da ne bi ništa da se ponavljam da, sad, dobro, sve da super isto pričam. Marija, imaš nešto da dodaš, Bosanac? Ne, meni je bilo previše napadno i neukusno, da, generalno, da, jako. Boske, hvala, doviđenja. Sali, imaš još nešto da dodaš? Ana, začujemo Anu. Ja sam Magdalenom zadovoljna. Popravljaš se, dobijaš svoj oblik, kad je u pitanju pevanje, napreduješ i samo tako dalje. Stvarno, vidi se, čuje se zapravo da mnogo vežbaš i da mnogo radiš, bila si divna večeras. Ti si imala divan styling. Bolja u prvoj pesmi. Pozdravljam Batu Spasevića. I zaista si lepo izgledala. Da, što Sale kaže, da, ja se slažem za Magdalenu da je bolja bila u daleko u prvoj pesmi nego u drugoj. Pazi, drugu pevaš ali u baražu drugu, i to je tako. Ništa. Za drugom se ponovo predstavljaš. Prema tome saberi se pa da bude bolje. Ajde, boriš se za sljedeći krug. Sa Ivanom se ovog trenutka i opraštamo, ali bit će, verujem, neke naredne prilike. Hvala. U svakom slučaju bilo i nekih lepih elemenata. Hvala vam, devojke. Thank you.